Nema veće ravnice u Srbiji od Mačve. Ono se proteže od Mišara do Drine i od najvišeg vrha Cer planine do Save. To je prostor od 12 sahata hoda. Možeš u dugu danu hodati po Mačvi, a nećeš vidjeti jednog brežuljka. Sve je ravno kao tepsija. Sve što se u njenu crnu utrobu baci, donosi bogata ploda. Lepa su njena polja kad ozelene, a još lepša kad se pozlate zlaćanim vlaćem. Ona vam je kao tuđinka, ne da se svakom poznati, rekao je Janko Veselinović. Kumova kletva. Duge zimske noći prekraćuju seljaci kao i varošani. Ili se nekoliko njih sastanu kod kazana, koga u šali duhovnikom nazivaju, pa se tu ispovedaju, ili se iskupe kod jednoga, pa tu piju, pevaju uz gusle, razgovaraju i pripovedaju. I ja bejah na takoj jednoj sedeljci. Društva beše dosta. Pismo, pevasmo i razgovarasmo siti. Neki od društva zamoliše nekog Čičaranka Draganovića da nam štogod ispriča. On usuka brkove, popi čašu vina, povuče iz svog dugog čibuka nekoliko gustih dimova i poče pričati. U svem našem selu nema čoveka starijeg od mene. Eto, što nas je ovde, znam za svakog kad se je rodio. Mnogo pamtim. Pamtim kad ova naša crkva ne beše ovde, nego je bila jedna stara, tamo u groblju. Pamtim kad je ravnje provaljeno, onda mi je bilo 8 godina. Pamtim kad je gospodar Miloš izabran za kneza, kad je zbačen, kad je opet došao. Mnogo pamtim. Znam kad su Turci ovuda prolazili, kad su kaluđeri išli od sela do sela, te ispovedali, tukli žene, što im ne skidaju vešalice mesa, pa sam ih mrzeo gore od Turaka. Ko i danas znam kad su počeli suditi kapetani ovako po srezovima i kad su počeli da postavljaju kmetove. Pre ti nije kapetana bilo, nego selo, onako selski, izviče jednog za kmeta, da mu štap i ovaj posle kmetuje, dogod pošteno hoće da radi. Čim počne lagati, mi njega smetnemo, pa biramo drugog. Tako je to išlo pre kod starog sveta. Beše u nas kmet moj komšija Stanojlo Puretić. Što beše bogat i zadružan taj čovek, to nema danas. On kao domaćin, pa 4 njegova brata, pa 2 sinovca oženjena i sin neženjeni i 3 devojke na udaju, pa žene, deca, puna kuća. Imanja na po sela. Tu su njive, tu livade, pašnjaci i šume. Po njivama se lelujaše strmnina ili rodni kukuruzi, a po pašnjacima pasijaše ergela konja i čitavi čopori goveda, ovaca i svinja. Stanojlo beše čovek visok, prav ko sveća, krupan i snažan. Treba mu samo pogledati one 2 snažne ruke, pa da se kloni od njega. Moralo mu je biti preko 50 godina, jer beše prosed. Narav je bio čudnovate, što reče, ne poreče, pa da bi glavu izgubio. Nikoga nije slušao, radio je sve po svojoj pameti. U kući mu niko nije smeo preko njegove naredbe, u opštini takođe, jer se tada naljuti i bije sve,
čim god dočepa. Obično nosaše u ruci bič i njime bi mlatio koga stigne kad se naljuti. Onakog domaćina i nije bilo u svetu. Onoliki narod i deca, pa to sve ka anđeli. On samo ustane izjutra, a ustajo je rano, pa tek vikne: Milisave, najstariji brat dođe, a on određuje posao i tada svako ide na svoj rad. Tu nije smelo biti zabune. On se onda umije, prekrsti nekoliko puta, ode do čardaka, prepne se na nj i nakupi u zobnicu kukuruza, onda sedne i okomi ih, pa onda ode te nahrani male praščiće. To mu je bio najmiliji posao. Kad se vrati, vikne snahu koja ga služi, to je obično najmlađa od žena, ona iznese te mu polije. Pošto opere ruke, ona mu iznosi doručak. Kad se mrsi, suva mesa ili slanine, a kad se posti, papule od pasulja. Ali, bilo mrs ili post, uvek je na sinijici bela kao sneg pogača, koja se pod nožem vila ko kaiš. On uzme svoju čuturicu, prekrsti se, pomene Boga i svog svetog aranđela, pa nagne. Posle doručkuje. Kad se nahrani, sna, izmakne siniju i služi mu vino. On izvadi svoj dugi čibuk, maši se za duvankesu, koju je načinio od bešike i napuni lušu. Sna mu donese žišku i onda zadimi. Kad mu dođeš kući, ti si dočekan ko vladika. Bože prosti. Samo gledaš šta se čini od onog naroda. Stanojlo obično ćuti i puši, pa kad mu što zatreba, on se samo malo iskašlje. Lete one snahe kada su im krila podmetnuta. Očima traže da vide šta treba, jer Stanojlo ništa ne govori. A ti samo treba da kažeš šta želiš, pa je smesta pred tobom. Eto, na primjer, pio bi varenu rakiju, ti samo reci. A u Stanojlovoj kući slobodno zaiskati, dones de jednu vareniku dijete. Ama smesta je pred tobom. Kada je ona žena drži u nedrima ko jabuku. Eto, taki vam je bio Stanojlo u svojoj kući. A u selu beše besan kao i u kući. Pre ti nije bilo ovako sudnica kao danas, nego onda bejaše kako lisnato drvo ili pred kmetovom kućom ili nasred sela sudnica. Tu kmet obično suđeše parničarima koji mu na tužbu dođu. I u nas beše, baš na krstu, tako jedno drvo. Sad ga već nema više. Stanojlo iziđe na krst, raskršće, gde se obično udari veliki krst. Ljudi koji imaju da se parbe ili tuže, prilaze njemu, nazovu Boga i pozdrave se, pa mu onda prinose žalbu. Stanojlo lepo svakoga sasluša, pa tek onda rekne: neka to i to bude ovako ili onako. I tako ostaje. Kad treba da se sastanemo ili radi kakvog dogovora ili radi kakvog kuluka, Stanojlo to odmah na dan pre naredi Birovu, Ćoravom Veljku, te ovaj obznani narodu. A umeo je da podvikne pusti, pa da se čuje po svemu selu. I onda samo nemoj doći, pa se drži kruto. Badava bi se ti branio da nisi čuo. Stanojlo te samo pogleda
pa tek oseče. 25, Veljko, pa každe mu. On veli da te nije čuo. Moli, kumi, brati mi, veži nebo za zemlju, ne pomaže. Što je Stanojlo rekao, ono mora biti, pa da bi on zbog toga i s Bogom ratovao. Veljko ošine kao gujom, pa se onda dobro češeš i svakad čuješ kad Veljko vikne. Kad kupi porezu, on sve beleži u raboš i onda zna sve poimenice koji je dao i koliko je dao. A i tu je bio žestok. Samo rekne, za nedelju dana od danas hoću da mi je poreza u rukama. I tada pojaše njegova đogata, uzme onaj prokleti bič, pa ko ne da, taj bude šiban ko niko njegov. Moralo bi biti pa da bi sve prodao za porezu. Stariji ljudi to su voleli, pa su hvalili Stanojla gde god stignu. Ono valja, onako se kmetuje, on ti neće da čoveka dugo muči, te jesi ovo, te jesi ono. On ti njemu cepne, pa se puši. Posle nema vrdanja. Što Stanojlo rekne, mora biti kao hleba ako hoćeš da si sit. Onako kmeta nemaju druga sela. Mlađi svet nije baš tako volao Stanojla. On im se nije dopadao zato što je bio suviše samovoljan, pa imao pravo, nemao. Ali ne smeđaše preko starijih. A Stanojlo, on kmetovaše kao što je navikao. Nije mogao pomisliti da bi se mogao naći ko da mu se protivi. Pa ipak nađe se. To beše njegov kum, Srećko Sokočić. Omalen, sed, rumena lica, krezub, a kočoperan starčić, to beše Srećko. Ili, kako ga mi u selu zvasmo, Čiča Srećko. Bog da ga prosti. Beše to veseo čičica. Nikad ne mogaše razgovarati s čovekom, a da se ne vrti kao čikov i da ne bije štapom u zemlju. Kad vidi da ga slušaju i da mu odobravaju, on čisto ne zna šta da radi od radosti. Milo mu je kada je Bog zna šta dobio. U selu je važio mnogo, Čiča Srećko. Kad je god trebalo o čemu krupnijem većati, odmah su pozivali Čiča Srećka. A on bi tada, veseo što neće pametni ljudi ništa bez njegovog saveta da urade, došao odmah, pa bi o svakoj stvari govorio mnogo i savjetovao bi da se uradi ovako ili onako. Međutim, on rečima neće nikada kazati da mu je to milo. Šta više, on se ljuti, praćaka i baca, govori svakom kako ga jednako zivkaju i kako mora da ostavlja svoj posao, pa da ide tamo i da sa kmetovima stvari uređuje. Ali najposle on to čini za ljubav opštini. Ali mi vidimo kako je to njemu milo. Kako njegovom vikom misli da je prikrio od nas radost, pa se samo slatko nasmejemo kad nam on leđa okrene. Jedanput, ne znam zašto, podžaveljati se on sa svojim kumom, kmetom Stanojlom. Stanojlo reče nešto, a Čiča Srećko to ne odobri, nego poče da dokazuje onde da to nije nikako dobro. Stanojlo, naučen da se njegovo prima, jedva otrpe to pred svetom, ali onoga časa omrze svoga kuma Srećka i gledaše zgodnu priliku pa da mu vrati žao za sramotu. Čiča Srećko, opet, poče zuckati pomalo protiv Stanojla, nazivajući ga samovoljom. Gde god među ljude dođe, odmah počne o Stanojlu govor. Mladi svet vrlo milovaše da se sa Čiča Srećkom razgovara. Stanojlo to doču.
kao da se pomami kad mu to kazaše. Ama zar on jedini sme name? Zar drugi da ćute, a on sam da me kleveta? Platit će mi to odmah. Tako mišljaše Stanojlo. I već da poleti, pa da izreče svoju osudu. 25, Veljko. Ali se opet uzdrža, premišljajući šta ću mu. Star je čovek, a posle toga i kum mi je. Ko bi to smeo? Dan za danom prolažaše. Ljudi rađahu svoje poslove. Čiča Srećko, kada se primirio, ali opet pomalo zucne protiv Stanojla. A Stanojlo opet čekaše zgodu, pa da za sve plati svome kumu Srećku. Dade mu se i ta prilika. Beše baš licem na ognjenu Mariju. Ljudi obično ne rade u taj dan, nego se okupili oko krsta, pa tu razgovaraju. Beše tu i Stanojlo, i Srećko, i drugi poštovani domaćini. Sede i pričaju. Ko li je ono? Reče čiča Jova. Mirko, veli čiča Srećko, metnuvši šaku nad oči. Koji Mirko? Zar Stojić? Jes, on. Što li onako hiti? Ne znam ja, boga mi, reče čiča Srećko. U taj mah Mirko te među njih. Pomoz Bog, Bog te čuo. Šta vi radite? Sedimo. Što si se ti tako oznojio? Pita ga čiča Srećko. Ama tražim tebe. Mene? Ja. Oni tvoji vrzinjaci pustili volove u moje kukuruze, pa sve potrli. Ne može biti. Hajde da vidiš. Ama kako to da puste? Kako? Govorah ja tebi da ti je plot do moje njive posrnuo i da treba da ga preroviš. Znaš, Bogu vala, da ti je mrkonja derač. A ja rekoh deci da pričuvaju, pa eto, pustiš. Pa veliš mnogo štete. Mnogo, boga mi. Stanojlu sinuše oči. Veljko, viknuo on. Ćoravi Veljko dođe. Jesi li viko ti da ljudi čuvaju stoku, da ne ulazi u štetu? Ja ome, reče Veljko. Jesi li kazu da ću da kaznim svakoga koji bude pustio stoku u tuđu ranu? Jesa. Pa, kume Srećko, reče Stanojlo, jedva prikrivajući radost što mu dođe tako na nogu. Kume, ja sam i kazao mojim, biš ti njih pustili. Pa kaki si ti, starešina, kad te tvoji mlađi ne slušaju? Slušaju, kume, ali eto, viš, deca, pa se zaigrala. Što bude štete, ja ću platiti, ja ne odričem. Znam ja da ćeš platiti, to i moraš platiti, neću ja, ama zašto da to bude? Pa, više neće. Više i ne sme, ama jesi li ti čuo da je Veljko viko, da će svaki da bude kažnjen ko pusti Marvu u štetu? Čuo sam. Pa nisi poslušao, a? Pa, deca. Veljko, spremi de. Šta, kume, šta? Viknu čiča Srećko, skočivši kao oparen. Šta? 25. Eto šta. Strašan li beše Stanojlo. One velike veđe nadnele mu se nad oči, pa mu se sjaje dva oka ka dve zvezde. Čiča Srećko pogleda u njega, pa zadrhta košulja na njemu. Kome 25? Tebi. Jedva izgovori Stanojlo. Meni? Tebi. Zar ovoj sedoj kosi?
reče Čiča Srećko, skinuvši kapu i uhvativši punu pregršt belih vlasi. Jes. Zar kumu koji te je na rukama držao? I kumu, i mom ocu, i Bogu, i svakome ko ne sluša. Dole. Ja ću da platim, reče Čiča Srećko. Dole. Reče Stanojlo. Dole. Dole. Neću. Zasjaša mu se male okice i on poteže nož. Pogleda oko sebe, pa viknu. Ko mi priđe, mrtav je. Kum Stanojlo, evo da ti za svaku batinu platim dukat. Vidiš ovu sedu kosu? Vidi. Obeleh, a ne dobih ni jedne batine. A ti hoćeš da mi udariš 25. Ja hoću. Veljko, drži. Veljko pritrča, udari štapom po ruci Čiča Srećka i nož ispade. Veljko ga steže za mišice, ljudi poskakaše. Šta hoćeš ti, Stanojlo? Viknu Čiča Jovan. Stanojlo dokopa štap, skoči na Jovu i podviknu. Natrag svi. Veljko, povedi ga na macke. Svet stuknu nazad. Niko ne smede ni pogledati Stanojla, a džabati da mu ubrani što je naumio. Sve se ućutalo. Čini mi se da bi čovek čuo kako lupaju srca. Stanojlo samo drhtaše od radosti. Ne na kuma i svetog Jovana, viknu Čiča Srećko, kad ga dovedoše do one nesrećne daske što se zove macke. Ja i neću na kuma, reče on kao mirnim glasom i skide kapu pa je metne na zemlju podalje od sebe. Eto, kumstvo je u kapi. Kume, da platim. Sad ćeš ti platiti. Ljudi okrenuše glave, pa glede tamo u čestu. Veljko dokopa Čiča Srećka, koji najposle moljaše, i obori ga na macke, pa mu gvožđem, udešenim za ruke, noge i leđa, prikopča telo za dasku. Odmače se da bira štap. Čiča Srećko opet moljaše, a Stanojlo nabrao obrve, pa samo kad i kad rekne: eto, kumstvo je u kapi. Ćoravi Veljko baci izlomljeni štap i otkači Čiču od macaka. Čiča Srećko ćutaše ležeći, kao da nema života u njemu. Veljko ga zgura sa daske na zemlju. Čiča skoči. Zakrvavljenim, plačnim očima pogleda po skupljenom narodu, baci pogled na Stanojla, koji vrdaše očima, i Veljka, koji stajaše uz Stanojla, češući se mirno po glavi, pa onda obori oči dole. Počuta nekoliko trenutaka tako, oborene glave, grudi mu se nadimahu, ruke otpustio nizase. Na jedan put mu udariše suze i on poče jecati. Dokopa se obe ručke za oči, dođe do krsta i nasloni se na nje. Onda diže glavu, pogleda po skupljenom narodu i pljunu. Sram vas bilo. Zar da se ovako šta pred vama desi? Jes, vi niste ljudi. On skide kapu s glave, prekrsti se i celiva onaj krst, pa viknu: svemogući Bože, čuj glasak crva tvoga i slušaj molitvu njegovu. On pogleda na Stanojla, ovaj se uzdrhta. Da Bog da, kume, dočekao jada za života tvoga. Veselje ti se u žalost pretvorilo. Seme ti se zatrlo. A ti, junače, ne mogao duše ispustiti dok predame na kolena ne padneš da oproštaja tražiš. Veliš, kumstvo je u kapi. I eto, ti si ga prekršio i ja ga kršim. I više nismo kumovi. To rekavši,
baci kapu koju držaše u rukama pod noge i svu je izgazi. Onda prođe kroz narod i putem ode kući. Vetrić se igraše sa njegovim kao sneg belim vlasima, a narod gledaše za njim, dršćući od straha. Nekoliko trenutaka potraja mrtva tišina. Niko ni reči ne proslovi. Ljudi se samo zgledahu od čuda i kao da se očima razgovarahu. Najedanput poče žagor koji rastijaše sve veći i veći. Ču se već i glas čiča Jove. Ljudi, braćo, šta ovo bi? Nesreća, vikahu jedni. Bruka, vikahu drugi. Pokor, vikahu treći. Zar on tako? I neće Bog da ga ubije, ni grom da ga spali. Jednog starca da onako istuča. More kuma koji ga je na rukama držao. Kad on kuma ne poštuje, on ni Boga ne poštuje. I on naš kmet, reče čiča Jova, treba ga raskmetiti. Graknu narod, daj štap ovamo. Podaj ga čiča Jovi. Jes, Jovanu štap podaj, vikahu starci. Stanojlo stajaše kao okamenjen. On ne čujaše viku naroda, nego gledaše dugim pogledom za čiča Srećkom. On i ne treptaše nikako, a oči mu behu ukočene i ustaklajisane ko u mrtvaca. Stanojlo, narod te neće više za kmeta, daj štap ovamo. On pogleda čiča Jovu tako da ovaj stuknu nekoliko koraka nazad. Narod te neće za kmeta, reče čisto gušeći se čiča Jova. Neće. Neće, nećemo te. Daj štap ovamo. Ti nisi više kmet, vikaše narod. Stanojlo ćutaše. Tad izađe iz naroda Ivko Ćulobrk. To beše krupna i snažna ljudina. On mu istrže iz ruku štap, pa viknu. Narode, braćo, evo štapa. Kome velite da ga damo? Jovanu, čiča Jovanu, vikaše narod. Ivko pruži Jovanu štap. Jovan ga primi. Stanojlo ćutaše spuštenih ruku niza se. Vi me, braćo, okmetiste, pitaše čiča Jova. Jes, Jovane, jes, čiča Jova. Ali, braćo, i ja sam žestok čovjek. Ali nisi bezdušan, vikaše narod. To nisam. Ti smišljaš i na Boga i na dušu. Pa, vi me poznajete. Jes, poznajemo te. Ali, braćo, ja tražim da slušate. Slušat ćemo, a ja ću opet raditi s dogovorom. Tako, tako. I tako začas promeniše kmeta. Ćoravi Veljko odmah priđe čiča Jovim. Šta ćeš ti? Pitaše ga on. Pa ti si kmet. A Stanojlo? On više nije. Pa kako ćeš ti biti kod mene birov? Zar bi ti udario Stanojlu 25? Kad bi mi zapovedio ti? Reče Veljko. Stanojlo samo ćutaše. On kao da ne čujaše šta se ovamo govori, kao da ga se i ne ticaše sav ovaj razgovor. Naslonjen na krst, spuštenih ruku, natuštena čela, on premišljaše o svemu što se maločas desi. Na njemu se viđaše da ga je grizlo njegovo delo. Sa lica mu tecijaše krupan znoj i on nijedanput ne mahnu ni rukom ni rukavom da ga ubriše, sigurno mu nije bilo do toga. Na posledku baci pogled oko sebe. Svi okolo stojeći pogledahu ga mrskim pogledima. On razumede prilike u kojima se nahodi. Opkoljen tolikim svetom, on beše sam. Sasvim sam. Tu ne beše srca za njega i njemu beše teško, to se poznavaše po teškom disanju njegovom. Nemoćan da zapoveda, jer ga ne slušahu, nemoćan da umilostivi, jer ni sam ne beše milostiv, nemajući snage da, pored jada u duši, izdrži i one poglede pune mržnje, on se morade ukloniti. Odmače od krsta,
Zemlja kao da mu se gibaše pod nogama. On poče posrtati. Oni isti ljudi koji malo čas strepiše od njegove senke, sad ga i ne pogledaše čestito. Još mu Ćulobrk malo i podviknu. Dvojica, trojica i iskašljaše se. Posrećući dođe do raskršća i stade. Stajao bi još tu, ali ga nešto iz njega samog teraše da ide dalje. On i ne gledaše kud ide, neka se bega od ovog sveta, od ovih ljudi. Pređe celu ulicu. Dvoje, troje pasa lanu nekoliko puta na njega. On iziđe u polje i juraše kao vetar pored sadevenih krstina i kladanja, ne idući putem nego strnjikom. Šta uradi kukavac sinji? Prokleta moja pamet, prokleta moja narav, i jutrošnje jutro i današnji dan, šta mi bi? Ja da istučem kuma koji me je krstio. Kum je veći od oca. On me je prokleo. Kako ono reče? Veselje ti se u žalost pretvorilo, seme ti se zatrlo. A kum može da prokune. Njegovu kletvu Bog prima pre nego i očinu i materinu. Što kum prokune, nikad sreće nema. A ja imam jedinca, imam moga Radoja kazenicu oka. On mi je veselje, on mi je radost i sreća i sve. Veselje ti se u žalost pretvorilo, seme ti se zatrlo. On se strese, nešto hladno prođe mu celim telom od glave u pete. Kolena mu klecnuše i on se surva kao stena. O Bože, stvoritelju, molim ti se, sačuvaj, Gospode, moga jedinca, moju jedinu radost, moju kuću, moju sreću, moga Radoja. Ubi mene, ja sam kriv. O zemljo što se ne otvoriš, udri gromom, Gospode. Udri nesretnika što je digo ruku na svoga kuma. A moga Radoja, moje dete, on je još mlad, zelen. Molim ti se, on, treba još. Molim ti se, Oče nebesni, sačuvaj. Tu ga zaguši jecanje. Pade ničice po zemlji i nasloni glavu na ruke. Reka od suza udari mu na oči. To behu prve suze posle detinjstva. Blago svakom onom čije oko može suzu pustiti. Što je melem rani, to je suza bolnom srcu. Ona odnosi bol kao vihor slamku. Podiže se. Beše malo mirniji, ali strah ga ponovo obuzimaše. Opuči koračati premišljajući šta da radim. Treba da se izmjerim sa kumom, ali kako? Ko da mu to spomene? Ja? Ne mogu. Kako ću mu izići pred oči? Kako ga smem pogledati? Da molim ljude da nas izmire? Neće niko. Ceo me svet mrzi. I sam nase mrzim. Ali ja moram to pre svršiti dok me nije kletva sustigla. Ali eto, nemam nikog ko bi mi mogao pomoći. A ja sam, baš i da odem, ne bih mogao ništa svršiti. Ja se ne bojim zase. Meni neće ništa. Da me i snađe smrt, baš bi mi dobro došlo. Ali rado je, ako snađe njega. Opet ga počeo obuzimati očajanje. On htede da se silom otrgne od tih misli, počeo da misli drugo šta, ali se opet vraćaše na prvašnje misli. Iz glave mu ne izbijaše misao, veselje ti se u žalost pretvorilo, seme ti se zatrlo. Sunce se beše smirilo kad se on vrati u selo. Večernji vetrić raslađivaše dnevnu vrućinu. Žene stajahu na kapijama i razgovarahu se. Deca se igrahu po putu, skupljajući prašinu u male gomilice. Stvar se beše već raščula po svemu selu
i u koga behu usta prorezana, govoraše o Stanojlu i Čiča Srećku. Naročito žene, jer dok one sve ne prorešetaju, ne može ništa biti. Jes čula drugo što je danas bilo kod krsta sa jadnim prijatelj Srećkom, govoraše jedno. Ja, jadna, čula sam ja to onog časa. Grom ga spalio, kako to smede učiniti? Pa još kuma, a zar si se ti boljem čemu nadala? Ono je dušman, kazala sam ja to onom mom, još kad su ga okmetili. Kažu da ga je prokleo. Prokleo? Ja šta ti misliš? Ne pomaže mu vala pa da ide u manastir i da mu čita 100 kaluđera. Vele i da je prekršio kumstvo, kažu da ga je se odrekao. Ja šta ti misliš? A i što se ne bi odreknuo dušmana? Očiju mi mojih na onu proporciju ja još nisam vidjela čoveka. Ćut jadna, evo ga. On koračeše pognute glave i poguren. Iđeše pravce putem. Bež, eto kmeta, reče jedan dečko. Dece se okretoše. Jedan između njih, najodrasliji, reče, kmet? Nije on jako kmet. Moj otac veli da on nije ništa. Ne rekavši im ništa, prođe mimo njih i ode svojoj kući. Grom da je udario u kuću Puretića, ne bi napravio toliko zabune kao što je napravio glas da je Stanojlo istuko Čiča Srećka. Ljudi se ustumarali pa samo huču. Žene prikupljahu svoju decu oko sebe kao što kvočke piliće prikupljaju pa ih milovahu i ljubljahu. Gledahu svaka svoje sa suznim očima jer znađahu da decu najpre sustiže kletva. Braća Stanojlova se razgovarahu. Kako je jedini spas od toga da se izdele. Nećemo vala više kusati iz jednog topraka pa da bih poginuo, govoraše Milisav. A bolje, brate, i poginuti nego gledati kako ti mlađi umire, veli Petar. A govorah ja njemu da se ne prima toga prokletoga kmetovanja, ali on se izdra name i reče mi da gledam svoj posao, reče Kuzman. Šta radio, ono i patio, veli Đurać. Pa reko smo li da se delimo, pitaše Milisav. Reko smo. Ko će da mu to kaže, pitaše Petar. Ja, reče Milisav. Šta učini čovek od sebe i nas, reče Kuzman. A i predrto je, brate, mnogo. Ja sam iznajpre kazao da on nije za kmeta, veli Milisav. Kazao? Pa šta ti je vajdilo? Ko i meni, reče Kuzman. Što li ga nema, pitaše Petar. Ne znam. Da li je ostao na krstu? Nije. Vele da je otišao u potes, a nije više kmet. Nije. Sad je Čiča Jova. Već mrak. Što li ga nema? U taj mah klepnu kapija. Oni pogledaše, on iđeše poguren. Prođe mimo njih, ne nazvav ni Boga i uđe u kuću. Svi ćutaše ko zaliveni. Očekivahu ga da iziđe, ali on ne iziđe. Tu noć i ne spavaše niko. Žene samo uzdisahu, a ljudi ćutahu, pušeći svoje lule. Prođe i noć, skoro svanu. Milisav iščekivaše da ga po običaju zovne, te da posao naredi. Čeka, ali ne dočeka. Najposle ode sam u njegovu sobu. On seđeše na klupi, zaroniv glavu u ruke i ćutaše. Stepanija, njegova žena, stajaše uz peć. On ne diže glave kad Milisav vrata otvori. Milisav se iskašlja, on opet ne diže glave. Stanojlo, viknu ga Milisav. A, reče on, digavši glavu. Milisav ga pogleda. Oči mu behu zakrvavljene, lice nešto smežuranije, a kosa belja. Odi vamo. Što ću ti? Imamo da se nešto razgovaramo. A šta? Reče on, presekavši ga pogledom. Milisava ko da ščepa neko za gušu. Tako mu se glas zapti. Pa da zovnem i one. Zovni ih, de, reče Stanojlo. Milisav iziđe. Naskoro uđuše sva četvorica. Stanojlo beše ustao, Stepaniji reče da iziđe napolje. Kad ostaše sami, upita ih on promuklim glasom. Šta ćete? Hoćemo da se delimo. Da se delite? Jes,
da se delimo, viknuše sva četvorica. A ja sam vam hteo nešto drugo reći. Šta? Pitahu oni. Da odete do kuma. On nam nije više kum. Kažu ljudi da se odreko kumstva. Je li istina? Jeste, ali da ga zamolite. A ti? Ja ne smem. Pa kako ćemo mi? Idite, molite. On će vama oprostiti. Šta veliš, Milisave? Ja ne smem. Ni mi, rekoše ona trojica. Bolje je da se podelimo. Ali ja vas molim. Ne smemo. Hoćemo deobu, veli Đurađ. Eto vam sve. Jok, samo naše talove. Meni ne treba ništa. Tebi ne treba, a raduju, reče Kuzman. On obori glavu dole, pa reče, Ostavite mu koliko hoćete. mi mislimo lepo. Eto, to je lepo. Idi ti, pa se dogovorite, eno vam Radoja. Stepanija ulete u sobu kao besomučna, pa zakuka. Šta je? Pitahuje oni. Kum Srećko je umro. Kao da je bomba pala među njih, tako zanemeše. Stanojlo prvi dođe sebi. Umro? A kad? Pitaše on. U rasvitak, beše odgovor. Više nije bilo pomena o daljem opstanku zadruge. Ova kuća beše prokleta i iz nje se trebalo iseliti. Imanje je podeljeno na brzu ruku, niko tu nije tražio dobiti. Stanojlo je ostao sam sa Stepanijom i Radojem. Stepanija je bila i prebolesna, ali glas o smrti Čiča Srećkovoj oborio ju je u postelju. Obolela je strašno. Koju je god video, rekao je da neće ustati sa postelje. Stanovno se beše sasvim učutao. Svet nije mario za njega, svaki ga je živi izbegavao, a i on sam nije nikud među ljude izlazio. Otkad se Stepanija poboleva, po jedna od snaja dolažeše iz Milisavljeve kuće te redovaše. Stepaniji beše sve gore i gore. Jednog večera zatvori oči za navek. Taj slučaj izmeri u nekoliko komšije sa Stanojlom. U nas je, ko što znate, običaj da one zvanice koje zovemo na veselje, zovemo i na žalost. Tako dođeše i komšije da isprate Stepaniju do večne kuće. Mnogo ih iznenadio sam izgled Stanojlov. On kao da osjećaše da je se već otpočela ispunjavati kumovljeva kletva. On beše uveren da će te godine još jedno iz kuće u grob, jer u mrtvaca behu oči otvorene, a to je znak da će još koje umreti. Duša mu beše ko kazan u kome voda vri. Unutarnja vatra se goreveše ga, a što se u čoveku unutra kuva, to se na licu da poznati. Videći komšije kakav je Stanojlo, počeše ga se željevati, a svet je svet. On lako zaboravi danas što je juče bilo. Što je juče hvalio, danas će da pokudi, a što je juče kudio, danas će da pohvali. Zato se i veli drugi dan, druga i navaka. Ljudi, nisam se nadao da se ovako može čovjek promeniti, veli jedan. Moj brajko, pa ti ništa i ne znaš, reče drugi. Sad znam, eto mi Stanojlo. Ale je omršaveo, reče treći. I obeleo, dodaje prvi. Pa da vidite ljudi, i on baš ne rđav čovjek, reče drugi. Samo je žestok, zato sad i ispašta. Ama, čini mi se u pokojne Stepanije otvorene oči. Nije, zar? Jes, bogme. Onda još jedno iz kuće. To će biti Stanojlo. Evo ga, zamiriso već na pogaču. Stari Čiča Ćira odmahivaše glavom u znak neodobravanja. Šta, Čiča? Bojim se za dete. Ama, dete zdravo ko dren. Kletva je, moj sinovče.
Pokojni Srećko reče, čini mi se, seme ti se zatrlo. I ja, reče Čiča Ćira, opet odmahnuvši glavu. Eto Stanojla. On dođe među njih i pitaše ih da li imaju rakije u čutori. Sahraniše Stepaniju, Stanojlo joj izdade sve uredno, i daću, i trećinu, i četaresnicu, i polugodišnjicu, i godišnjicu. Kad je sve svršio, on naumi oženiti Radoja. A i vreme je već jedanput. 1 godinu dana kuća bez žene, a gde je kuća bez žene, svi znamo, Bogu hvala, kako je. A beše i momčina taj Radoje, u obimu snage i zdravlja. Garile ga nausnice, a pogde koja malja počela na bradi izbijati, pa se Soko počeo i brijati. Dobar igrač, dobar svirač, dobar pevač, veseljak, mogo si od njega šta hoćeš. Devojke, kad ga poglede, zaborave na kletvu koja je na njemu. Gledeći njega, Stanojlo poče zaboravljati svoje muke. Poče i među ljude izlaziti. Pomiri se i sa Čiča Srećkovim sinovima i vala trebalo je da nekoliko dobrih ljudi ustanu pa da se opet obnovi kumstvo. Stanojlo mu poče merkati curu i nađe je u selićima. Devojka baš prema momku, a što vele, nalik jedno drugom ko 2 zelenike. Zove Stanojlo već i u svatove, čutura okićena niskom cvancika. Poziva Jovana, sina Čiča Srećkova, za kuma, ali ovaj reče da ga je otac na samrti zakleo da to ne čini, ali obeća da će doći u svatove. Stanojlu okumi Čiča Jovu kmeta. Veselo je srce Stanojlovo. Pod njim starim noge se podmladile. Sprema, nabavlja, trči, šta se ne čini od njega. Bože, hvala ti. Daj mi još toliko života da ga vidim oženjena, da vidim i da znam da će se dim viti iz one bađe i da će mi imati ko slavu slaviti. A onda neka umrem, jer neću veće radosti dočekati. Tako se moljaše Stanojlo Bogu. Ali usred te molitve, sinu mu kroz glavu, ko usijana letka, kumova kletva, veselje ti se u žalost pretvorilo. I zadrhta starac, živci u njemu izumirahu i samo ponavljaše bez ikakvog ubeđenja, skoro besvesno reči. Dobar je Bog, saslušat će molitvu moju. Prva misao ipak preovlađivaše, a on, kao usprkos njoj, ponavljaše gornje reči. A hteo bi tim da izbije iz glave tu misao koje ga ubijaše. Dođe i taj dan. Stanojlo uranio, pa i veseo i tužan tumaraše po avliji. Dan beše jedan od onih lepih jesenjih dana. Svatove se počeli iskupljati. Dođe kum, Starojko, Dever, najbolji drug Radojev, sin nekog krsmena Petrovića, ime mu Sima, i ostali kićeni svatovi. Starojko doveo i cigane, tu su ti Ćemane, Sanovi, Doboš i veliki bubanj. Nema, nego ječi. Stari svat priđe Stanojlu, pošto svatovi doručkovaše, pa reče, da pođemo. Hajde. Kud ćeš ti, Radoje? Idem da donesem pobri tvoje pištolje, babo. Idi. Pesma je, veselje je. Kad pogleda čovek, preko 40 konjanika, sve po izbor. Pucaju puške, pevaju svatovi, sve ječi. Stanojlo plakaše od radosti, pa brišući svojim širokim rukavom suze reče, šta je meni, te počeh plakati. Pa, reče kum, od radosti. Od radosti, jest. Za druge suze ne znao. Daj Bože. U taj mah mu senu opet kroz glavu kumova kletva, seme ti se zatrlo. A on, da bi ugušio tu misao, zapeva. Majka Maru pod planine daje, majka daje, a Marija neće. Neću, majko, živa pod planinu često Turci ode. Šta ono bi, kume?
reče Čiča Jova. Konjanice behu poskakali s konja. Pritrčaše tamo, imaju šta videti. Radoje ležeše mrtav, a u ruci mu beše pištolj. Kako to? Otkud to? Stvar objasniše odmah. Radoje beše rekao pobratimu svome Simi da opali iz pištolja, jer su bili blizu kuće devojačke. Ovaj ga posluša, ali pištolj slagao. Radoje mu reče da je puška davno napunjena, nego da podaspe kašiluk. Ovaj to učini, zapne, povuče za tetivu, kresnu i samo barut u kašiluku bukne. Radoje uzme pištolj da vidi je li pun i taman prinese cev ustima, puška puče i on pade smrtno pogođen. Puška je bila davno napunjena, a nije čišćena, te je se vatra zadržala u valji, pa posle barut uhvatila, kao što to beše običaj kod kremenjača. Oplaka i malo i veliko. Samo Stanojlo ne imađeše suza. On stajaše kao stanac, kamen, nem, turio ruke pod pojas, pa gledaše svoga jedinca kako leži sa zavaljenom glavom, sav obliven krvlju. Ko zna kakve mu se misli vrzoše po glavi. To može znati samo onaj koji je taj slučaj dočekao kao Stanojlo. No ja ga ne bih želeo nikome, uzgred budi rečeno. Stanojlo se najdared okrete, iza deverovog pojasa izvuče drugi pištolj. Zape, prisloni na čelo i pre nego što bi ga zadržali, opali. Mozak prsnu po okolo stojićim i mesto jednog sad ležaše dva leša, otac i sin. Svatovi, zabezeknuti, gledahu celu ovu radnju i kad se osvestiše, reče Čiča Jova. Badava, deco, što jest, jest. Ali kum može da prokune kao i majka kad sisu izvadi. Eto, to je kumova